Za to vreme sam upisao visoke škole. Najviše me je oduvek zanimala istorija. Zanimalo me je to kako je nekada bilo, kako se nekada živelo, kao što danas zanima mog unuka. To se valjda zove genetika. Onaj koji me je najviše naučio o nekadašnjim načinima života je bio moj deda Milisav. Baš jedan takav razgovor koji je počeo mojom znatiželjom za istorijom odveo me na jedan sasvim drugi deo. Mnogo čudniji, tajniji, na tajniju stranu naše istorije. Šta, svi ste bili u jednoj kući, baš 14? Nekada su porodice živele u jednom domu. Noću su se skupljali oko vatre ili ognjišta. Porodica ili ti familija mogla je da se proširuje kao i kuća u kojoj žive. Nije bila svakidašnja stvar da se ode iz doma oca. Mislim na sinove, naravno. No bi se ženilo i mlada dovodila u očevu kuću. U zajednicama se ostajalo i nakon ženidbe i smrti roditelja. Pa deda, kako ste opstajali svi tada? Mislim, danas se ne mogu ljudi dogovoriti ni u bračnim zajednicama, a kamoli tolike generacije u jednoj kući. Slušalo se, dete moje. Svaki dom imao je nešto kao starešinu. Nekog ko se sluša bez pogovora. Od jutra do večeri se radilo. Prolećni posao započinjao je oranjem, drvenim plugom koji je vuklo par upregnutih volova. Zatim je dolazila setva pšenice, ječma, raži i kukuruza, kao i uređivanje bašta oko kuće. Leti, muškarci su ručnim kosama kosili livade i kupili seno, sadevajući ga u plastove. Kosidba je počinjala uvek u julu, na dernek. Kose su se kupovale na pazaru u Livnu, gde je postojao veliki izbor lepara, koje su kovali čuveni majstori. Ako je pak porodica pravila nekakve predmete za prodaju, novac od prodaje dobara predavao se starešini. Svi članovi zadruge jeli su zajedno iz čanka postavljenog na siniju, pri čemu su deca jela odvojeno od odraslih. Koliko se samo život tada razlikovao od ovog danas. A te kuće u kojima ste živjeli, kako su one izgledale? Nisu to bile kuće ko sada. Imale su mnogo imena, ne znam, plotara, brvnara, subozidane kuće, kuće naboji, tako. I ti si tako, do smrti pradede, mislim tvog oca, mog pradede, ostao u toj kući, kako već zoveš to? Vidiš, nisam. Prvi ja od sinova nisam. Kako? Mislim, rekao si da su svi tako živjeli. Kako ti onda nisi? Duga je to priča, mili moj. To traje mnogo. Nemoj da te deda guši time, mani se ti tog. No idi uči. Deda, molim te, zanima me jako. Dobro, de. Onda nam po kavu skuvaj, pa će ti deda sve u detalj, ako te toliko već zanima. Naravno, opčinjen starim pričama naših ljudi, običajima, događajima, bio sam presrećan što mi je deda po prvi put pristao da prepriča svoju mladost. Skuvao sam nam kafu, prineo i seo preko puta njega, željno čekajući da čujem svaki detalj. Vidiš, tvoj pradeda je bio, što bi rekli, zaguljen, otresit, a često jako težak čovek. Težak ko crna zemlja. A ja sam oduvek bio ponosit. Više sam ličio na strica Radenka, no na oca. Kako je vreme prolazio, a ja stasavao, sve manje sam se slagao sa ocem. Tačnije,
On nije mogao ni sa kim da se složi. Bio je pošten i radan, ali previše tvrdoglav. Po njegovom ili nikako. Bilo mi je nekih 20 u to vreme. Zagledao sam se u tvoju pokojnu baku. Bio sam opčinjen njome. Zatim se dedine oči, kao na ulju, zagledaše u nekom nepoznatom smeru. Kao da su se rastopile kada je počeo priču. Tiha, vredna i Prelepa, ali se Radenko sa tim slagao nije, jer nije bilo po njegovom. Milisave, jesam rekao da se kaneš te devojke, nju ženiti nećeš. Oče, da ti kažem nešto. Otac si mi i samim time te poštujem, ali mi veruj. To koga ću ja ženiti, tebe pitati neću. Jedina koju hoću i ženit ću je ona, a ti se duri koliko ti volja. Ne moraš me slušati, ali nju ženiti u ovoj kući nećeš. I neću. Dovoljno sam sposoban da odem odavde, a ti gazduj sam sebi i ovima koji ostaju sa tobom, pa te pokorno slušaju. S obzirom da sve to što smo sticali i zarađivali išlo je u jednu kasu. Ja sam iz očeve kuće izašao sa naramkom svojih stvari, bez golog dinara. Prvih par mjeseci sam spavao u šumi, u kolibi jednog od komšija. Da čisto ne kisnem i imam gde prenoćiti. No, ništa mi nije bilo teško, apsolutno ništa. Znao sam svoj cilj i znao šta želim. Trebalo mi je gotovo 2 godine da sakupim nešto novca, uštedim, ali opet nisam imao dovoljno za kuću. Možda tek za neku koja jedva da stoji. Čovjek kod kojeg sam tada išao u najam, Svetozar, par puta mi je pominjao da on zna nekog čovjeka. Doduše on se odselio odavde, ali ima da proda lepu livadu na kojoj je kuća, ali nije baš neka u najboljem stanju. Ali dao bi je gotovo bud zašta. Vlasnik te kuće dolazio je sljedeće nedelje, pa sam odlučio da kada dođe u obilazak iste, odem i popričam sa njim. Tako i beše. Planirao sam i želeo mnogo toga. Prvenstveno da uzmem za ženu devojku u koju sam bio zaljubljen. No nemajući sopstvenu kuću, morao sam nešto učiniti da se to promeni. Dočekao sam taj dan. Moram vam reći sa velikim nestrpljenjem. Naime, Svetozar mi je rekao da je vlasnik kuće jutro stigao u selo, da je upravo kod te kuće i da mogu otići, popričati sa njim. Brže bolje sam otišao i našao ga tamo. O, ti si ono momče što će ovu kuću, jel? Dobar dan. Da, ja sam. A ne znam šta bi ti rekao, sine. Vidiš u kakvom je stanju. Nije da u njoj baš kisne ili slično, ali oko nje ima rada. Ja samo želim da nešto konačno imam svoje, a to što fali, a da će Bog, odradit će se i urediti. Lepo misliš, momče, i treba biti takav. Sve se da čoveku srediti kad mu prsti nisu dokoni. Uđi, obiđi, slobodno. Zajedno sa njim obišao sam svaki kutak. Kao što vam rekoh, nije bila u sjajnom stanju, ali što najbitnije, nije prokišnjavala. U mojoj glavi već sam imao zamišljeno kako bi ona sređena mogla izgledati. Iza kuće imaš ovo malo voćnjaka. Tačnije, tu je nekad bio voćnjak. Cenu znaš, no smanjit ću je i duplo ako treba za takvog momka. Taj odgovor njegov mi je bio pomalo čudan. Što kažu, nismo bili ni rod ni pomoz Bog, a da on meni sad i onako od male cene dodatno duplo spušta. Jeste da kuća nije bila sjajna, ali nije bila ni bezvredna, a on nudio mi je za novce za koje bukvalno nisi mogao 10 ovaca kupiti. Ne kažem da mi to nije bilo čudno, ali vođen time da on tu više ne živi, da ima svoju novu kuću, da se odselio, mislio sam da želi i meni učiniti i rešiti se te kuće kao obaveze.
Tog popodneva smo se dogovorili, odmah nakon našeg razgovora sam ga isplatio. Tačnije, imao sam 5 puta više ušteđenog novca nego što mi je on za kuću tražio. Pa sam vođen tim bio još srećniji. Kupio sam jeftinu kuću, pride mi je ostalo novca da na njoj mogu promijeniti i osnovne stvari. I vjerujte mi, već od sljedećeg dana, svaki dan posle posla sam radio na njoj. Umor kao da nisam osjećao. Vodio sam se samo jednim ciljem, da je sredim i uselim se u nju. Na mjestu gdje je nekada bio voćnjak, taj deo je bio obrastao u travu. Bilo je svačega. Sve sam pokosio, očistio i raskrčio. Stare prozore povadio, zamenio svaki detalj na njoj koji sam mogao. Ali jedna stvar mi je bila čudna. Da niko, ama baš niko od seljaka nije došao da mi pomogne. Ne mogu govoriti o sebi da li sam dobar ili loš čovjek, ali znam da nisam bio baš takva rđa da me svi obilaze. No ništa od toga mi nije bilo bitno. Bio sam opčinjen sređivanjem. Narednih mjesec i po 2 radio sam na njoj i oko nje. Žurio sam da bude useljiva pre zime, da Svetlana, moja tadašnja devojka i buduća žena, a tada moja ljubljena, što pre možemo napraviti kakvu takvu svadbicu i useliti se u našu kuću. Tu negde, pred kraje leta i početka hladnijeg vremena, tačnije oko oktobra, kako se sjećam, pošto sam oko kuće i u njoj završio šta sam mogao, posle rada kod Svetozara, otišao sam u našu kafanu, Konjanik, da počastim ljude i samoga sebe. Bome, ostadoh ja to posle podne u kafani do dugo u noć. Na kraju smo uz još par ljudi i gazdu kafane ostali moj drug Vukašin i ja. Sami za stolom, već onako podosta i pripiti. Pričajući o svemu, a na posljetku i o kući koju sam uzeo. Pa mogu reći, opsednut njome, onako naglas i sebe i njega sam zapitao zašto i kako je moguće da se niko živ nije setio da svrati pomoći. Nije do tebe, brate Milisave. Do kuće je. Šta je do kuće, ne razumem. A nisam znao ni ja. Hteo sam ti doći pomoći, sa mnom još 2 momka, ali otac me zaustavio. Rekao mi je da ni slučajno nemam veze sa tom kućom, da bi on došao pomoći, ma i celo selo, samo da nije ta kuća. Ja tebe, brate dragi, ništa ne razumem. Kako sad kuća može uticati na bilo koga? A ne znam ti ja, brate. Znam samo što mi je otac rekao, da tamo boravi nekakva morana, da je zato bud zašta i dao i da se zato i selili odatle. Kakva morana? To je nekakva žena. Šta? Ne razumem te. A ne znam, nekakav stvor nalik ženi valjda. Tako je njemu otac pričao, tako on meni. Ne znam ti ni ja više reći, brate. Mislim, ne verujem ni ja u te priče, ali ne sme svako od nas ko ti preko očeve reči. Tu se naš razgovor u vezi kuće na taj način završio. Nisam hteo da vreme i živce gubim na njihova luda verovanja. Ova naša zemlja za svaku klupu, raskrsnicu, šumu i kolibu ima po legendu. Nije me to zanimalo, ni najmanje. Kuća je bila sređena da se u nju može useliti. Oko nje sve čisto, raskrčeno. Pošto je bila jesen, počeo sam iza kuće, gde je bio voćnjak, da sadim voćke u jesenjem delu setve. Kad joj je i vreme. Moja Svetlana mi je pomogla oko svega. Voćnjak smo posadili, drva spremili, sve kako dolikuje jednom seoskom domaćinstvu. Naposletku, od one zapuštene kuće izniknu jedan lep, uređen i topao dom. Ostalo je to. Ostala je svadba, koju sam želeo obaviti pre prve jače zime i prvih snegova. Otkako sam se iselio iz kuće svoga oca, nisam išao kod njih, niti sam s njim zborio ikako od tad, a prošlo je podosta vremena. Majka me je obilazila u početku, moj najmlađi brat kao i najstarija i najmlađa sestra, ali sam posle saznao da je i njima zabranio da me obilaze
inače će i oni iz kuće leteti. Taj zagoljeni čovjek i njegov prkos i ponos. Tradicija mu je bila preča i od njegovog sina. Ali sam poželeo otići, da ih obavestim, da se planiram ženiti. Ništa nako galantno, no čisto da se obeleži taj događaj. Za više nisam ni imao. Radmilo, oče, jesi li tu? Šta hoćeš, bre, ti? Oče, hoćemo ovako, sin i otac da pričaju na pragu naše kuće, ko kakvi stranci. Ovo je prag moje kuće, tvoje više nije. Ti si iz nje otišao, ti svoj prag imaš. Nisam došao da se prepirem sa tobom. Ženim se. Hteo sam da dođete. Pa kako ću bez vas? To mene ne zanima, ženi se. Pravi decu, živi kako ti volja, ali ovu kuću zaobilazi. I nemoj više kucati na ova vrata. Ovde nema šta tražiti. Nemaš više jednog od sinova, Radmilo. S Bogom. Umjesto da bude jedan od najlepših dana u mom životu, bio je jedan od najbolnijih. Znao sam u narav, ali nisam mogao ni naslutiti da je toliko srca kamenog. Nisam znao šta ću, ali sam se u dogovoru sa mojom Svetlanom odlučio da pozovemo samo kumove i odemo do crkve, bez svatova, povorki i svega ostalog. Prosto mi nije bilo do toga. Hteo sam da sve to ružno zaboravim i krenem svoj život iznova uz nju. Tu našu malu ceremoniju venčanja smo obavili u našoj crkvi uz kumove. To su i prvo dvoje ljudi koji su ušli u naš skromni dom. Jeste nas bilo malo, ali srce mi je bilo puno. Imao sam svoj dom, svoju ženu i kumove. Imao sam ono što je meni bilo dovoljno. Tu prvu zimu dočekali smo kako treba, domaćinski. Ostava puna drva, kuća ušuškana, hrane dovoljno za cijelu zimu. Prosto smo imali sve što nam je bilo potrebno. A najlepša stvar koja nam se desila, da je tvoja baka tada prvi put ostala trudna. Bila je u, ne sjećam se, 3., 4. mjesecu trudnoće. Stomak joj se već podobro nazirao. Većinu dana i noći provodili smo uz vatru. I jedini koji su nas posjećivali bili su naši kumovi. Pogotovo moj kum Vukašin, moj pobratim. Bio je jako često kod nas. Sedeli smo do kasno, pili vina, mezetili, uživali u zimi na pravi seoski način. Eto ti, kume moj dobri, na posljedku sve ispade dobro. Da, nema ni morane. Te lude stare glave. Trebao sam doći i pomoći još na početku, a ne slušati oca. Ajde, mani se, bilo prošlo. Bitno je ovo sad. Nego kako je on? Pa i nije najbolje. Ko da ga je starost načela, ali drži se. Na prvu je bio protiv da dolazimo u ovu kuću. Zbog znaš čega, ali na posljedku kaže tvoj život, tvoja dela. Da je moj takav. Nego kriv ko vrba. Ko da se sa volom borim vukući ga za rogove, a ne sa ocem. Ma polako, omekanit će i on vremenom. Kočoperan je još dok ga snaga služi, spustit će i on rogove. Bitno je da ste vi i bebče u stomaku dobro, a ostalo ćemo lako. Noć i sedeljka protekle su kao i svaka druga. Ispratih Vukašina, a onda sa mojom lepotom Svetlanom ušuška se u topli krevet, prekriveni vunenim ćebadima. Vatra i drva pucketaju, a mi suzbijeni jedni uz drugo maštamo i planiramo. Šta ćemo na proleće? Idila kakvu sam uvek priželjkivao. Tako pribijeni jedni uz drugo smo i zaspali. Milisave! Milisave! Budim se u sred noći. Okrećem i vidim Svetlanu kako gleda ka prozoru koji je bio okrenut ka našem voćnjaku iza kuće. Šta je, Mila? Šta vrišti? Šta se dešava? Nekakva žena stoji usred voćnjaka. Ustadoh, pogledah i skamenih se. Ljudi. Padao je neki sitan sneg, a svega par desetina metara od našeg prozora, negde pri sredini voćnjaka, stajala je žena. Pun mesec. Kao da je stajao iznad nje
i samo nju obasjavao. Duga, ravna, crna kosa. Bledo lice, bledo ko sneg, kome ona crna kosa još više daje kontrast. Ali ono što je činilo jezivom, pored toga što je usred noći, usred našeg voćnjaka, mirno stajala i gledala u nas. Ti zubi. Nisam jasno video, ali imala je zube poput vuka. 2 velika zuba, a umjesto ruku, ispod rukava haljine, nešto kao kandže. Stajala je mirno i samo nas posmatrala. Smaknuo sam Svetlanu sa prozora uz reči da se neko šegači sa nama usred noći. Seoske budale. Iako sam i sam znao ko bi lud i to žensko radio tako nešto. Uzeo sam fenjer, ogrnuo staru bundu i krenuo ka voćnjaku. Taman kada sam zatvorio vrata kuće, začuo se smeh iza nje. Kada sam stigao do voćnjaka, ničeg i nikog nije bilo. Gledao sam, okretao se, čak ni onog meseca i mesečine. Ničeg nije bilo. Kao da je mesec nestao. Vratio sam se u kuću, ubacio koje drvo preko žara koji je još tinjao i pribio Svetlanu u sebe, koja se tresla kao prut. Dugo sam tešeći i smirivajući Svetlanu i sam bio zabezeknut onim što videsmo. Kroz glavu su mi prolazile i reči Vukašina o nekakvoj, kako je rekao, morani. Ali ljudi, nisam verovao da tako nešto postoji i što bi uopšte bilo ovdje. Nekako sam se primirio i opet zaspao. Svanulo je novo jutro. Žar je i dalje tinjao i grejao nas. Dok je Svetlana ustala da nam pristavi kafu, ja sam otišao da donesem koji naramak drva iza male ostave iza naše kuće. Kada stigoh tamo, svaka naša voćka bila je kao da je neko išao voćnjakom i udarao svaku posebno. Dotle dok je svu ne salomi, ne satre. Ali kako su se preko noći mogle osušiti toliko? Toliko kao da su stajale na suvom, van zemlje, cele godine, ne znam. Kako su uspjele da od snega ostanu suve? Ma kako je uopšte to moguće? Išao sam po voćnjaku, od jedne do druge, a svaka ista. Slomljena, isušena, gotovo struljena i srušena. A zemlja po celom voćnjaku suva ko u sred leta. A oko voćnjaka sneg. Nešto što nije bilo za shvatiti. Nešto nepojmljivo. Nisam znao kako ovo da kažem Svetlani, pogotovo da je plašim i brinem u stanju u kojem je sada. Vratio sam se u kuću, podložio vatru, ispio kafu s njom i razmišljao gdje bi mogao ići. Ko da me posavetuje i pomogne, a onda sam se setio Vukašinovog oca. Srećo, moram ići do Vukašina. Ono što sinoć videsmo nije bezazleno. Ceo voćnjak nam je sasušen. A tebe samo molim, ostani tu, grej se i ne brini. Sve ću ja to rešiti. A ti samo budi dobro. Mili, šta je ono bilo? Šta se ovo dešava? Ne znam ni ja, ali znam da ću to rešiti. Nema toga kome ću dati da te takne. Rešit ću sve, obećavam. Tako sam i uradio. Otišao sam kod Vukašina, tačnije njegovog oca. Kume dragi, što si mi bled ko ovaj sneg? Ne pitaj me ništa, gdje ti je otac? Pa gdje bi mogao biti? Eno ga, greje se. Dobro je steglo. Šta ti je? Šta će ti on? Ajde sa mnom do njega pa ćeš čuti. Dobar dan, čika Vukoja, kako je? O, Milisave dete. Evo, starački. Đa tamo, đa vamo. Otkud tebe? Muka, čika Vukoja. Muka. Kakva muka, dete milo. Znate kuću koju uze i sve što uradih? Do sinoć je sve bilo kako Bog zapoveda, ali sinoć... Jel ona žena, zar ne? Da, nekakva žena. Duge kose, ali i nije, mislim, ne znam da li od straha ili usnulosti, ali mi se učinilo kao da zube vuka ima
i ruke ko kandže. A jutros nađoh suv voćnjak, svaka stabljika ko da je strulila preko noći, a snega svuda sem ne na voćnjaku. Nisam, dete, ja oko toga mnogo čačkao. Ja samo znam da su ti ljudi nekad živjeli u toj kući i da su, kako selo priča, iz te kuće pobegli od nekakve žene. Naši stari su za nju govorili da je nekakva morana božica. Ne znam, mili sine. Samo čuh da ona nosi zimu, smrt, kako ljudima, tako i biljkama, životinjama. Zato sam i branio mom Vukašinu da ti dolazi, ali opet, ko sam ja da ikim upravljam? Pa šta ću sad? Kako je moguće da tako nešto i postoji? Šta sada radim? Tek se skućih, čoveče. Sklanjaj, dete, tu mladicu iz kuće. Sklanjaj, jer dobro neće biti ako u njoj ostane. Pa gde ću sa njom? Sa mojim rogatim ocem ni ne govorim. Koliko znam, ti sad imaš kuma. Kuma Vukašina. A kum je odmah do Boga čoveku. Imali su gostinsku sobu koja je bila krcata svim i svačim. Vukašin i ja smo se dogovorili da je raščistimo i što pre pripremimo za Svetlanu, ali nam je za to trebalo vremena. Čitav taj dan smo je sređivali i odlučili da još te noći Svetlana i ja prenoćimo u našoj kući, a već sljedećeg dana dođemo ovdje, dok ne vidimo šta ćemo. Ali ta noć... Naime, došavši kući, obavestio sam Svetlanu o tome šta smo se Vukašin i ja dogovorili, šta smo radili čitav taj dan, da sutra imamo još nešto sitno posla i da ćemo preći tamo, dok ne vidimo šta ćemo. Složila se s tim. Tačnije, tvoja baka se uvek, gotovo u svemu, slagala sa mnom. No, ta noć je bila gotovo repriza one, samo sa mnogo gorim ishodom. Kao i svake noći, ušuškani jedno kraj drugog, ko na iglama čekali smo da se nekako uspavamo, da dočekamo jutro i sve je bilo donekle dobro, sve dok nisu počeli ti čudni zvuci. I opet, tek posle ponoći, 1-2. Prvo što smo čuli je bio nekakav vetrić. Zatim, kao iz daljine da se kući približavao nekakav čudan, ženski, onako zao, zlonameran smeh. Šta se ovo dešava, Milisava? Šta je sa ovom kućom? Ne znam, ali znam da ovo moramo prebroditi. Ne brini, sigurni smo ovdje. Još samo ova noć, mila. Onako zagrljeni, uplašeni i napeti, osjećali smo se donekle sigurni jedno uz drugo. Slušali smo taj smeh. Kad propraćen vetrom. Sve dok vrata na kući i prozori nisu počeli onako kao da lupetaju, kao da je neko pokušavao da ih otvori, da provali. Trajalo je par minuta. Zatim je Svetlana naprasno počela da vrišti. Vrištala je, držala se za stomak i savijala. Ispitivao sam je šta joj je, šta se dešava, šta je boli, ali ona nije mogla da progovori. Ustala je iz kreveta i klekla. Više čučnula naklonjena leđima o zid, držeći se rukama za stomak. Kao što znate, bila je trudna. Ne znam, negdje 4., 5., 6. mjesec trudnoće. Nismo mi tad to znali dobro procijeniti. Bio sam pogubljen, nisam znao šta raditi. Vrišti od bolova oko naše kuće obitava nešto ko samo zlo. U glavi su mi zvonili njeni vrisci. Slika nje kako se savija od bolova. Moje nerođeno dete u njenom stomaku. Taj ludački zli smeh žene. Onako, u beznađu, u ludilu i strahu, dohvatio sam malu sikiru koja je stajala uz drva za potpalu. Njome sam, ne znam zašto, svom snagom udario prozor i razbio ga. A zatim, kao razjarena zver, iskočio sam kroz prozor ka zadnjem delu, iza kuće. Delu gde je bio voćnjak, vičući: "Šta hoćeš, prokleti stvore? Šta nam ovo radiš? Dođi da ti presudim."
sljedećeg trena se na par metara ispred mene pojavila. Kao ono veče. Haljina, duga crna kosa i ti zubi. Zubi ko u vuka, a mjesto ruku kandže. Samo je gledala u mene i osmehivala se. Nisam mogao da se priberem, da verujem šta svojim očima vidim. Kao da sam u nekom košmaru koji poentu i razlog nema. Zaleteo sam se ka njoj sikirom, a ona samo je nestala sa tog mjesta. Okretao sam se oko sebe i video da je nema. Otrčao sam oko kuće ka ulaznim vratima i ponovo je ugledao tamo. Stajala je tik metar od ulaznih vrata sa onim izopačenim smehom, a tlo pod njom, sneg se samo topio. Nestajao. Trava ispod njega se sušila, trulila, kao i one naše voćke. Zatim je mirno samo podigla ruku, barem ono što je imala mjesto ruku, tu kandžu, i pokazala njome na ulazna vrata. Kako je to uradila, čuo sam da se vrata otvaraju, a na njima moja Svetlana. Krvavih očiju, mirnog, praznog pogleda sa rukama uz telo, dok je od stomaka, niz butine, skroz do stopala, preko spavačice curila krv. Svetlana, ljubavi, šta radiš? Što si izašla? A ona stajala je još koji sekunda, onda samo naprosto pala. Pritrčao sam joj da joj podignem, bila je bez svesti, gotovo sva krvava od udova do stopala. Uzeo sam je u naručje, pridigao sam se, a kada sam se zajedno sa njom u naručju okrenuo ka strani, gdje je onaj stvor nalik ženi stajao, nije bilo nikoga. Nisam mnogo mario za to i sa Svetlanom u naručju počeo da trčim ka Vukašinovoj kući. Nije im kuća bila daleko, ali se meni činilo kao da je kilometrima udaljena. Kume, Vukašine, brate, otvaraj, otvaraj! O, pobogu, šta je ovo? Ulazite, ulazite brzo! Ušao sam unutra, a Svetlanu postavio na krevet. Taj prizor. Nije tad bilo hitne i telefona da se ista zove. Jedina pomoć su nam bile starije žene. A onda Vukašinova majka i baka nam narediše da odmah i s mesta napustimo sobu. Jedva sam se odvojio od nje, ali morao sam. Šta je ovo, ljudi? Šta se dešava ovo, pobogu, i što meni? Milisave sine, uzela je ono što je htela. Ma ko je šta uzeo? Stari su govorili da je ona božica. Vesnik je zime i smrti i najčešće se pojavljuje u liku lepe devojke. Duge crne kose, bledog lica, sa vučim močnjacima i kandžama, odlikama koje nagrđuju njenu božansku lepotu i naglašavaju njenu zlu prirodu. Noć je protekla kao najgora u mom životu. Nažalost, naše dete, prvo naše dete, nije preživelo. Posle nekoliko sati izašla je Vukašinova baka, brišući krvave ruke uz reči: Biće ona dobro, neka odmara. I samo me pomilovala po licu. Plakao sam, jecao, kukao. To veče, mili moj, to veče sam upoznao drugu stranu ovog našeg sveta i onog što ga okružuje. Deko, ja nisam znao da se tako nešto desilo, da je to uopšte moguće, da... Moje milo, mi mislimo da nešto znamo. Busamo se kako smo vladari ovog sveta, sve dok nas takva muka ne zadesi. Toliko godina je prošla, ja se i dan danas plašim da opet ne vidim što sam te noći. Kada ti je baka ostala trudna sa tvojim ocem, molio sam Gospoda svaki dan da sve bude u redu. I hvala mu, i jeste.
Nikad nisam saznao zašto baš nama, zašto baš ta kuća. Nikad više problem nismo imali. Eto, odgaji smo tvog oca bez problema. Skoro 10 godina smo još u toj kući živjeli, bez ijednog problema. Pa ne sjećam se da sam loš rod u onom voćnjaku otad imao, a kamoli što više. Ne znam da li će to loše zvučati, ali posle te nesreće se desilo i dobro. Tvoj pradeda nije nas više zaobilazio. Naprotiv, bdeli su nad nama svi oni. Tvoj pradeda, prababa i moja braća i sestre. Svaka slava nam je bila puna kuća ljudi. I vidiš, to je prošlo kako je prošlo. I uvek je ostajalo da se samo tako prepričava. Neki ljudi sebi daju za pravo da se takvim stvarima smeju. Izađi kad je vedro nebo na neki proplonak. Okreni se oko sebe. Pogledaju to veličanstveno nebo, tu raskoš i tolike ljude oko sebe, domove, polja, šume, brda, planine, nebo. Zar iko može pomisliti da mi sve znamo, da smo u tom prostranstvu jedino mi, ljudi, vladari svega?